Kad me pitate da li nam, šta bi nam doneo bojkot? Nama je bojkot doneo to da Trump nije uradio ovo što je uradio i da ga nije stavio na stolicu, mi bi ovdje imali Erdoganov model države. Pitaću vas za državu. Dobili smo 99,9% pročišćenu državu u kojoj jedan čovjek ima svu vlast, od mjesne zajednice do grada, bez opozicije u institucijama, bez ičega, i dobili bi takav partizan. Van institucija, bez para, bez uticaja i stadion Partizana koji bi na kraju bio pretvoren u parking. Ja o tome razmišljam. A šta dobijamo igrajući ovakvo prvenstvo? Šta možemo da očekujemo? Hajde u derbiju, ja očekujem pobjedu naravno, ali u prvenstvu sa šta? Ovakvim suđenjem? Pa ne očekujemo ništa, naravno. Ali ja vam kažem šta očekujemo. Šta je rezultat? Hospitalizaciju trenera ponovo? Ne znam. Ne verujem u hospitalizaciju ovog aktualnog trenera, pošto je on deo projekta sklanjanja Save Miloševića i demontiranja tima koji je Savo Milošević napravio. Ja se toga bojim. To je moja iskrena skepsa. On je bliži Zvezdanu Terziću nego bilo kome u Partizanu. On je jedini čovjek iz Partizana koji je dolazio Zvezdanu Terziću na suđenje da ga podrži na suđenju kao moralna podrška. Kad je 2011. mu bilo suđenje, on je kao trener Partizana sebi dao za slobodu da odlazi na suđenje i da podržava njega. On je kum Ramadanijevog glavnog čoveka za Srbiju, Nikole Damjanca i tako dalje. Dakle, ne vidim ja da će nikakav fraz doživljavati trener koji je doveden da zameni Savu Miloševića. Dakle, u to ja ne verujem. Ali šta se postiže? Juventus je osvajao titule. Šta mislite, da li bi Inter dobio i jednu od tih titula da je razmišljao ovako, da ima ovu logiku razmišljanja koju vi sad pričate? Juventus je ostao bez tih titula i te titule su zbirno u jednom trenutku proslavljene, 4 trofeja su donešene ili koliko i tako dalje. I to što su se oni borili, to što su oni bili kradeni, to što je izgledalo 2-3 godine da se oni bore sa vetrenjačama, ispostavilo se u praksi da nije bila borba sa vetrenjačama, da je tu Juventus bio primoravan otporom Intera na sve veće i veće kriminalne radnje. I te kriminalne radnje su se dovoljno nagomilale tokom vremena da na kraju Juventus kao kula od karata padne i završi u drugoj ligi. Ostane bez svih titula koje je osvojio i ne igra Evropu valjda 2 ili 3 sezone. Ja vam govorim, znači... To je Italija, ovdje niko ni za što nije odgovarao. Pitanje je pada jednog ovakvog režima kakav je Vučićev. Ako on nastavi da plovi ovim američko-izraelskim vodama, on i neku budućnost ima. Ako se vrati na ovo dobro jutro čaršio na sve 4 strane, to će biti haotični pad režima u kome će svi simboli tog režima haotično propasti, među njima je Crvena zvezda. Ja o tome govorim. U Crvenoj zvezdi je kriminal toliki da Vučić ne može da ga legalizuje. Vučić trpa, kako nikad niko nije ni u jedan klub trpao, Zvezda je na ivici bankrotstva. Zvezda ako ne uđe u Ligu šampiona i ispadne u Ligi Evrope, Zvezda je pred bankrotstvom. Zvezda diže kredite već da bi plaćala plate. Pod Vučićem koji je dao više od 100 miliona evra direktno i indirektno para Zvezdi. A možete li vi to da objasnite? Jer ja sam čitao intervju Zvezdana Terzića koji kaže da su oni skoro pa na nuli, da je on smanjio dug od ne znam 40 i nešto miliona. Dao je finansijski izveštaj da je Zvezda u dugu 32 miliona evra. I kako je to moguće posle 2 Lige šampiona, 1 Liga Evrope i evo možda sad još jedna Liga šampiona? Pa moguće. Moguće je zato što... Ne isplativo je igrati futbol onda? Ne, isplativo je... Ako ste samo u minus ili čistačicama dajete milijone? Ne, pa to je ta priča. Dajete igračima koji vrede 100.000 evra platu od 700.000 evra. E, da li taj čovjek stvarno zadrži 700.000 evra ili kad podigne tu platu 600.000 evra da onome koji mu je dao tu platu? To je sad jedno pitanje. Znači ispumpavanje para? Ispumpavanje para kroz naduvane plate. Pa izduvavanje para i pranje para kroz, recimo, Boaćijev transfer u kineski klub za velike pare, da bi za 20 ili 15% tih para za 6 mjeseci bio vraćen u Zvezdu i još mu oni plaćaju platu. Klasično pranje para kinesko. Da bi oni ovde u Zrenjaninu imali fabriku koju nigde u Evropi ne smeju da prave, koja će da, grad koji nema pijaću vodu, grad koji sve će da ima i Linglong gume i tako dalje. Znači, iz čistih ekoloških razloga ti ostatak ovog evropskog kontinenta nije bio spreman na takvu jednu divnu investiciju, ali
Eto, Ling Long nam je sponzor lige, pa između ostalog, mala sitna uslugica je između ostalog da jednog raspada kupiš za 6 miliona evra i onda ga vratiš za milion. Vrlo to kolateral ugovora, ko što je Gazprom sa zvezdom i tako kolaterali ti i tako dalje. Pa ovaj braća Ilić u Manchester City, koji su vlasnici te investicione grupe arapske koja gradi Beograd na vodi, Šejk, taj Zajed i tako dalje. To je sve otprilike taj model i nakon svog tog upumpavanja Agrobanka 17 miliona evra kredit državni koji su podigli ni glavnicu ni kamatu nisu vratili, valjda 500-600 hiljada evra na kraju su vratili od kredita koji se nagomilo na 17 miliona evra državne banke koja je otišla u stečaj jer nije mogla da naplati od svojih poverilaca sve to. I na sve to on je iskazao 32 miliona evra duga, tekuće troškove, godišnji budžet je skoro 30 miliona evra. Nikog ne može da proda. Tomanea su hteli da prodaju za 600-700 hiljada evra ni u drugu tursku ligu, ni u drugu tursku ligu nisu mogli da ga prodaju. Vratio im se. Dakle, o tome mi pričamo i zato je inženjering oko Partizana, silovanje Partizana i pritisak Partizana veći imperativ, a ne bi trebao da bude imperativ. Oni su trebali sa tim parama da budu za dve klase jači od Partizana. Oni su trebali da budu bolji od Partizana koliko je... ajde ne Manchester United, ali koliko je Dinamo iz Kijeva jači od Partizana, toliko je trebala Zvezda da bude sa parama koje ima bolja od Partizana, sa poštenim suđenjem, sa varom, sa stranim suđenjem. Ono što je Mamić napravio od Dinamo u odnosu na Hajduk, dakle da Hajduk ne može da se približi Dinamu, to je trebalo Zvezda da... Zvezda da bude ovdje.